11. Horski festival Slobodan Bursać organizuje seminar Razvoj, negovanje i opstanak dečijih horova za sve dirigente i vaspitače predškolskih ustanova. Pred nama je 11. Horski festival Slobodan Bursać i kao što je publika navikla i posetioci festivala, festival ne krećemo samo festivalskim danima, nego i pred festivalskim aktivnostima. Tako nas već u petak 19. aprila čeka jedna izuzetno dobra tribina pod nazivom Razvoj, negovanje i opstanak dečijih horova. Na tribini će gostovati zrenjaninski dirigenti, odnosno dirigentkinje, kako se danas kaže, koje diriguju zrenjaninskim dečijim horovima, Senka Milisavljević, Danijela Avram i Sanja Popović. Ono što moram posebno da naglasim, dolazi nam iz Kikinde Biljana Jerimić, koja je dirigent hora u isto vreme i doktor nauka koja je baš obradila tu temu dečijih horova. I ona će, pored naših dirigenata, održati jedno jako lepo predavanje. Znači, predavanje je otvoreno za sve one koje interesuje tako nešto, za sve dirigente koje se bave decom i dečijim horovima, a pogotovo imam zadovoljstvo da pozovem vaspitače iz predškolskih ustanova koji su iz godine u godinu na festivalu sve brojniji, tako da to će biti jedno stvarno stručno predavanje koje vredi propratiti. Ulaz je besplatan, a organizator ovog događaja je Kulturni centar Zrenjanina i Horski festival Slobodan Bursać.